U vezi s tim. Kad smo već kod toga, da. Pitao nas je neko da li ideo na proteste. Bio sam na proteste. Jeste. I neki od vas su nas videli na protestima. Kernozin, hvala ti za 5 komada. Evo za po pivo. Nisam video dalje, nisam stigao da pročitam. Hvala ti za 5 komada, brate. Legenda si, brate. Hvala ti. Ako može režija da vrati da vidimo donociju. Ali uglavnom što hteli da kažemo, apsolutno podržavamo proteste. Znači, protiv smo ove korumpirane vlasti i sve to. Jedino što ovo je Joca i Ninja Show. Mislim, ima toliko ozbiljnih podcasta koje vode ljudi i gde dolaze gosti koji znaju o čemu pričaju. Da mi sada tu nešto, ja i Ninja, drobimo o protestima. Samo da znate da podržavamo proteste i idemo na proteste i sve to. Civan Gaming je jedan, hvala ti za membership, bato moj. Živ bio, brate. Ljubimo te u bulju, bato. Tako da, eto, samo da znate da podržavamo, apsolutno podržavamo, mislim, mi smo se, vidite, mi sad već imamo preko 30 godina, brate. Bibi, dobrodošao, hvala ti za member. Mi imamo sad preko 30 godina i naš, zabori šta ste da kažem sad, brate. Da, brate, matori smo i ne šta ste da kažem. Uglavnom, brate, pumpa i sve to. Da, te sam kažem da smo mi nagledali, nešto kao, krenuli su protesti, pa smo se nešto, nego mi, smo se nagledali nekih stranja ovako, lično znamo ljude koji su od ovog režima, razumiješ, fasovali, tako to, pa naravno da podržavamo, samo nećemo na Joci i Nidži sad tu da pričamo o tome, nema smisla da mi sad jedemo govor na to. Naravno, brate, ko će. Evo te, Civan Gaming, hvala ti za 1000-darku, brate, hvala ti za super chat, živi bio, brate. Dobro je tako 1000, brate. Jeste, 1000 izgleda super u našim pederskim očima, brate. Kotim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Da su te pozdravili. Šta je to, brate? Ja sam pa bili Tu se nem već laki. Najluči lik u Srbiji. Najluči. Jesa i Ninja.